Nekada davno čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abracadabra, simsalagrim. Pinocchio. Ko ste vi? Ja sam doktor Kroki, naučnik, filozof, virtuoz i tako dalje. A ja sam Jojo, najveći pustolov od uvek. Moje ime je Džepeto, ja sam stolar. Čini mi se da izgledaš tužno, Džepeto. Pa, star sam čovjek i živim sam. Društvo mi prave samo ove drvene lutke koje sam pravim. Od uvek sam želeo sina. Ali nije mi takva sudbina. I sada je prekasno. O, gde su mi maniri? Vi ste moji gosti. Poslužite se osveženjem. Zdravo. Jesi li ti moj otac? Kako je to moguće? Sve je moguće, Džepeto, ako vam je želja dovoljno jaka. Pogledaj, to je čuvena plava vila, Jojo. Ona ispunjava želje. Meni bi dobro došao novi šešir. Ej, plava vilo. Ja bih voleo da imam novi... bez veze. Kakva šteta. Ovo je čudo. Dobio sam sina. Hej, šta je ovo? Ha. Zdravo, kako ste? Kako to? Oni su napravljeni od drveta, sine. Ličim na njih. Jesam li i ja napravljen od drveta? Da, napravljen si od borovine. Zato ću te zvati Pinokio, mali bor. Hoću da budem pravi dečak, ne drveni. A možeš da počneš tako što ćeš se obući kao svaki pravi dečak. Odlična ideja. Mislim da imam neku staru odeću ovde negde. Evo. Možeš da se upišeš u školu u gradu kao da. Pravi dečak. Pinokio, ova tri zlatnika su sve što imam od vrednosti. Idi u grad odmah ujutru, kupi knjige i upiši se u školu. Ti si najbolji otac na svetu, ali ja ne znam kako da dođem do grada.
Joju, ja ću mu se pridružiti. Budi pažljiv, sine! Zašto su oblaci beli? Zato što je jednom davno jedan džin prosuo mlijeko na nebu i ono se pretvorilo u oblake. A to nije tačno. Oblaci se stvaraju usled neravnoteže između vlažnosti i toplote. Više mi se sviđa priča o mlijeku. O? Napravite prolaz za jednog lisa i slepu mačku. Ja sam Pinokio. A gde se ti kriješ, mladi prijatelju? Jeste li čuli? Nazvala me prijatelju. Krenuo sam u selo u školu. Biće fantastično. Moj tata mi je dao novac da kupim knjige. Pogledajte. Evo kakva slučajnost. I mi smo krenuli u selo. Ali došli ste iz suprotnog pravca. Tražili smo prečicu. Prečicu? Tako je. Evo je ovde. Ajde, povešćemo te tamo. Ne verujem im, Pinokio. Ako je ova mačka slepa, onda sam ja hrčak. Ajde s nama, prijatelju. Čuli ste je, oni su mi prijatelji. Sve će biti u redu. Vode nas ka bašti, Pinokio. Trebalo bi da se vratimo. Ako sad odeš, nikad nećeš postati bogat. Bogat? Da, krenuli smo ovim putem da bismo ti pokazali nešto posebno. Šta? Praznu livadu? Praznu livadu? Ovo je čuveno polje čuda, prijatelju moj. Pre se zove polje praznih obećanja. Ako neko zasadi novac u tom polju, porašće drvo koje rađa 100.000 zlatnih novčića. Jeste li čuli ovo, doktor Kroki i Jojo? Ako zasadim očev novac ovde, postaće bogat. To će ga mnogo usrećiti. Ne verujem ni reči. Već si propustio školu i sada moramo da se vratimo kući. Budi razuman kao što smo Jojo i ja. Ako iskopam rupu za moj stari šešir, hoće li da izraste novi? Pomisli na svog oca. On te čeka. Možda si u pravu. Ako hoćeš da ostaneš siromašan, to je tvoja stvar. Gdje su do sada? Šta je moglo da im se dogodi? Zašto se još nisu vratili? Ovo je tako uzbudljivo. Samo ću da sedim i gledam kako raste drvo s novčićima. Vratili su me ovamo i uzeli sav novac dok sam spavao. Glupi drveni dečače. Zašto nisi poslušao doktor Krokija i Jojoa? Moram da pronađem očev novac. Gde je dečak? Gde je Pinokio? Pinokio! Gde si? Pinokio! Pinokio, gde si? Ha?
Gde si ti pošla crvenka po? Poješću te. Pomoć! Ej, poješću vidi lutke, baš kao i ja. Pomoć, poješću me velike crni luk. Zanimljiv mladić. Ili da kažem lutak. Šta si ti od to dvoje? Ja sam lutak. Živi lutak. Ali najviše bih voleo da budem dečak. O, stvarno? Da li želiš posao? Ne, ne bih mogao. Izgubio sam očev novac i moram da ga pronađem. Ako budeš radio za mene, dobit ćeš mnogo novca. Ha? Mogao bih da zaradim ono što sam izgubio. Nikad te neću pustiti. Živi lutak. Narod će navaliti da te vidi. Pinokio! Pinokio, doktore Kroki, Jojo, da li me čujete? Kad bi samo doktor Kroki i Jojo bili ovde. Izvini, da li možeš da pričaš sam sa sobom negde drugde? Žao mi je, nisam te video. Pa naravno, niko nikada ne obraća pažnju na nas cvrčke. Svi misle da mi samo cvrčimo. Cvrčimo, cvrčimo. E pa ne, gospodine. Za cvrčanje je potrebno mnogo energije. Moramo dobro da se naspavamo kao i svi drugi. Biću tiši. O, da. O, za Boga. Tvoji uzdasi su glasniji od tvoje priče. Izvini, samo reći o tome što sam zaključan u kavezu i potpuno sam sam. I ne znam gde su mi prijatelji, ni kako da se vratim svome ocu. Kako mogu da ti se zahvalim? Tako što ćeš da odeš odavde. Prošla su dva dana, nema ni znaka Pinokiju. Šta ćemo da radimo? A, ključno je da ne paničimo i da ostanemo čvrsto nogama na zemlji. Glava Vila! Dobar dan, gospodo. Čula sam da tražite Pinokija. Da, tako je, gospođo. Doktor Kroki, Jojo! Pinokio, jesi li dobro? Zašto si pobegao? Nisam pobegao, samo sam se izgubio. Šta se novcem? Je li bezbedan? Da, u džepu mi je. Jesi li otišao u toku noći i zakopao novac u polju čuda? Ne, nikako. Pa šta se dogodilo s novcem? Reci istinu, Pinokio, ili će nos da ti poraste do kine. Žao mi je, zakopao sam novac. Onda sam zaspao pa su ga ukrali lisac i mačka. Bilo mi je krivo pa sam pokušao da ih nađem. Onda me je lutkar zgrabio, a mali cvrčak mi je pomogao da pobegnem. To je sjajna avantura, Pinokio. Ali sada moramo da se vratimo tvome ocu. Sigurno je veoma zabrinut. Jeste li videli malog drvenog dečaka koji se zove Pinokio? Požurite, momci. Jedva čekam da odem kući i vidim oca.
Možda nađemo neki prevoz, tako ćemo biti mnogo brži. Izvinite, gospodine, možemo li da se vozimo sa vama? Svakako da možeš, lutku. Ova puta mi nećeš pobeći. Vodim te u grad preko okeana. Platit će 1000 zlatnika da vide živog lutka. Nemoj da izgubiš kola iz vidika. Da li ste videli ovog drvenog lutka? Ne, nisam ga videla. Kroki, pogledaj, to je Džepeto. Ostani da pratiš Pinokija. Dovešću Džepeta da nam pomogne. Jeste li videli čoveka velikog kao bačva kako nosi živog lutka? Ja šta, videha. Upravo mu prodah svoj brod. I nama je potreban brod, žurimo. Ako insistirate, ali moram vas upozoriti, oluja dolazi. Za mnom, Džepeto. Biću bogat, bogat, bogati nego što sam sanjao. Ne brini, Pinokio, ja ću te izbaviti. Ej, ti, ostavi mog lutka na miru. Ne brini, mališa, vratit ću se. Sad si upao u zamku. Izgleda kao da si ti upao u zamku. Drži se, Jojo, dolazimo. Uhvati se, sad nešto će, Peto, ovo će biti naporno. Ostavi mog druga na miru. Ej, kako si se ti oslobodio, mališ? Vrati se u kavez! Dolazim, Jojo! Vidi, Pinokio, ostrvo! Gde smo mi? Na Magarećem ostrvu? Šta god da je ovo, nismo sami. Dobrodošli! Dođite! Ovo izgleda zabavno. Da, ali mislim da nemamo vremena za igru. Moramo da odemo sa ostrva i nađemo tvog oca i doktora Krokija. Ali nemate brod. Ne možete da odete sa ostrva. Bolje vam je da se onda igrate. O, upravo je, nemamo brod. Ali da je doktor Krokija ovde, rekao bi nam da napravimo splav od ova tri debla. Valjda si upravo, Jojo. Kako želite? Mi ćemo se igrati. Doktor Kroki mi je jednom pričao o ostrvu igračaka. Rekao je da oni koji završe na ovom ostrvu često podlegnu izazovima igre, pa zaborave na svoje obaveze. Ali to se nama neće dogoditi, za ne, Pinokio? Tako je. Sad bismo mogli da se vratimo pravljenju splava, Pinokio. Ali prvo moram da isprobam ovaj točak. I juljašku, i... Ostrvo nas je začaralo, Pinokio. Moramo da se odupremo tome. Ali ovde je previše zabavno. Hajde da se igramo ceo dan. Hajde, Jojo! Ja odoh nazad. Šta je tako smešno? Pretvorio se u magaca. Magaca.
Ja sam Pinokio, igrao sam se, a onda sam se iznenada pretvorio u magarca. Kao što je doktor Kroki rekao, ostrovo nas je začaralo. Prvo te navede da se igraš, a onda te pretvori u magarca. Sada znam zašto ima toliko magaraca na ovom ostrvu. Izvini što nisam hteo da ti pomognem da napraviš splav. Nema veze, Pinokio. Upravo je nestao tvoj magareći rep, Pinokio. Mada još uvek izgledam kao magarac. Možda treba da se vratim zabavi. Ne, odupri se iskušenju da se igraš. Možda ćeš te tako vratiti na staro. Hajde, pomoći ću ti. Ej, nestale su ti magareće uši. Ha? Hej, ponovo sam stari ja. Sad nikad neću naći oca. Sine! Doktore Kroki! Mislio sam da te više nikad neću vidjeti, sine. Ha, ha! Izgubio sam sav novac koji si mi dao, oče. Sad si siromašan. Gluposti, sve dok imam tebe, uvek ću biti bogat. Samo je šteta što nikad nećemo moći da odemo odavde. Možemo da se izvučemo ovim konopcem. Ja sam star čovek. Nikad neću uspjeti da se popnem. Bolje idite bez mene. Nikako, oče. Ili idemo svi, ili ni jedan. Hajde, slobodni smo. Čekaj, sine. Ne umem da plivam. Ne brini, oče. Imam ideju. Samo se drži za mene, oče. Napravljen sam od drveta, a drvo pluta. I onda su se pojavile sve te igračke koje su htjele da se igremo. Pinokio i ja smo bili u iskušenju, ali... Izvoli ćebe, oče. Izvoli i vrućeg čaja. Zagrejaće te. I tebi treba jedno ćebe, Pinokio. Sigurno se smrzavaš. Ja sam od drveta, oče. Meni nikad nije ni hladno, ni vruće. Ti si mnogo dobar sin, Pinokio. Jojo, probudi se. Pogledaj ovo. Bio si hrabar i neustrašiv lutak, Pinokio. Pomogao si svome ocu i svojim prijateljima. I vas dvojica ste bili hrabri. Da li želite da vam ispunim neku želju? Ne, gospođo. Ništa mi ne pada na pamet. Joj, plava vilo, čekaj, šešir. Zaboravi sam da tražim novi šešir. Joj. Bez veze. Pinokio, možeš li da upališ sveću? Ništa ne vidim. Au, ovo boli. Vatra, ti ne može ništa. Ti si napravljen od drveta. Ja sam pravi dečak. Jupi, ha. Mislim da je naš posao ovdje završen. Simsala kreni. I živeli su još dugo i srećno.
Tekst interpretirali Jadranka Selec, Vladislava Đorđević, Daniel Sić, Marko Živić i Milan Čučilović. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Studio Prizor.